И одмах ујутро првосвештеници се посавјетоваше са старјешинама и книжевницима и цијелим вијећем, и свезаше Јахшуа и одведоше га и предадоше Пилату. А Пилат га упита, «Јеси ли ти краљ Жидовски?» А он му одговарајући рече, «Ти то кажеш». И главари свећенички су га оптуживали за многе ствари, али он ништа не одговори. А Пилат га опет упита говорећи, «Зар ништа не одговараш? Види колико ствари свједоће против тебе». Али Јахшуа још ништа није одговорио, тако да се Пилат чудио. Сада им је на тој гозби пустио једног заробљеника, кога су тјели. И бијаше један по имену Бараба, који је лежао везан се онима који су се њим дигли устанак, који је починио убиство у устанку. И мноштво које је гласно вапило почело је да жели да учини оно што им је икада учинио. Али Пилат им одговори говорећи, «Хоћете ли да вам пустим краља Зидова?» Јер је знао да су га главари свећенички предали због зависти. Али главари свећенички потакнуше народ да им радије пусти Барабу. А Пилат одговори и опет им рече, «Шта ћете онда да учиним ономе кога ви називате краљем Жидијским?» И опет су повикали, «Распни га!» Тада им Пилат рече, «Зашто, какво је зло учинио?» А они су још јаће викали, «Распни га!» И тако је Пилат, желећи задовољити народ, пустио Барабу пред њих, а Јахшуа, кад га је избићевао, предао да буде разапет. И војници су га одвели у дворану, звану преториум, и окупе цијели бенд. И обукоше га у пурпур. И сплеше му круну од трња и метну му је око главе, и поче га поздрављати, «Здраво, краљу Жидовски!» И ударише га трском по глави, и пљуну на њега, и клечећи му се поклонише. И када су му се ругали, скинули су се њега пурпур, и обукли га у његову одјећу, и извели га наполје да га разапне. И присиљавају једног Симона Киренјанина, који је пролазио, излазећи из земље, оца Александра и Руфа, да носи његов крст. И доведоше га на мјесто Голгота, што је, што се тумачи, мјесто лубање. И дадоше му да пије вино помијешано са смирном, али га не прими. И када су га разапели, раздвоили су халјине његове, бацивши на њих ждријев, што би сваки човјек требао узети. И био је трећи час, и разапеше га. И надпис његове оптужбе био је преписан, «Краљ Јеврејски». И се њим разапеше два разбојника, један се његове десне, а други се лијеве стране. И испуни се писмо које каже, «И убројан је међу преступнике». А они који су пролазили мрдали су га, машући главама и говорећи, «Ах ти који рушиш храм и саградиш га за три дана, спаси се и сиђи са крста». Исто тако и главари свећенички ругајући се рекоше међу собом се књижевницима, «Он је друге спасио. Себе не може спасити. Нека Месија, краљ Израела, сада сиђе се криза, да видимо и вјерујемо». И они који бијаху се њим разапети су га клели. А кад дође шести час, наста тама по цијелој земљи до деветог сата. А у девети сат Јахшуа повика из свег гласа говорећи, «Илијах, Илијах, лама сабахтани». Што се тумачи, «Боже мој Јах, Боже мој Јах, зашто си ме оставио?» А неки од оних који су стајали у близини, кад су то чули, рекоше, «Ево, он зове Илијах». И један је отрчао и напунио спужву окта, ставио је на трску и дао му да пије говорећи, «Пустите!
да видимо дали ће Илијах доћи да га скине. И Јахшуа повиће из свег гласа и одустане од духа. И вео храма био је раздеран надвоје од врха до дна. А кад је сатник, који је стајао против њега, видио да је тако викнуо и испустио дух, рекао је, заиста је овај човјек био син Божји. Било је и жена које су гледале из далека, међу којима је била Марија Магдалена, и Марија, мајка Јакова мањег и Јосија и Саломе, који је такођер, док је био у Галилеји, слиједио њега и служио му, и многе друге жене које су дошле се њим у Јерусалим. А сада када је дошло вече, јер је то била припрема, то јест дан прије суботе, Јосиф из Ариматеје, часни савјетник, који је такођер чекао Краљевство Божје, дошао је и храбро ушао Пилату, и жудио је за тијелом Јахшуа. И Пилат се зачуди да ли је већ мртав, и дозвавши стотника, упита га да ли је већ био мртав. А кад је сазнао за стотника, даде тијело Јосифу. И купи фино платно, скиде га, умота га у платно. И положи га у гроб који је исклесан у стијени, и одвалја камен до врата гроба. И Марија Магдалена и Марија Јосиева мајка гледаше гдје је положен.